Kulinarstvo u mnogim zemljama sveta predstavlja deo nematerijalne kulturne baštine i identiteta jednog naroda. Na ovim našim prostorima jelo bez mesa, znate kako se kaže, uopšte se ne računa. Ipak trendovi se menjaju, pa se ishrana nameće kao stil zdravog života. U trku za novim tržištem biljnih alternativa mesu, vrednim stotinama milijardi dolara u narednim godinama, uključio se i poznati lanac restorana brze hrane McDonald's. Oni su u Danskoj i Švedskoj predstavili hamburger napravljen od proteina na bazi graška i pirinča. Kako bi u Srbiji bio prihvaćen ovaj Mekov novitet? Koliko na ovim prostorima u stvari vodimo računa šta jedemo? Ko su vegani i šta je od namirnica u njihovom tanjiru? To pitamo Mariju Đurković, ona je nutricionista, i Milana Nikolića, on je vegan. E, dobro, da li možemo mi da menjamo našu tradiciju? Jesmo li spremni na promene u ishrani? Pa mislim da jesmo. Ili jesmo? U suštini, ljudi se stvarno trude da sad biraju što kvalitetnije, tako da može da zaživi, ali opet... Da, pa znate kako se kod nas kaže, bez pečenja nema ni jedne proslave i nema ni jedne slave, ni obeležavanja nekih važnjih istorijskih datuma. Je li nam to nametnula tradicija da bez praseta, jagnjeta ne možemo da slavimo ili nešto drugo? Mislim da jeste tradicija svakako, zato što kod nas generalno u Srbiji posebno upravo to, ni slavlja, ni svadbe, ni rođendan, ni ne daj Bože da dođu gosti pa da se ne iznese sve što imamo u frižideru. Uglavnom je sve vezano za hranu. Tako da mislim da jeste i tradicija i od malena smo tako naučeni da se sve vezuje za tu hranu. Da, ali kad se neko hrani na drugačiji način od tog tradicionalnog, to ne znači da mu je stomak prazan, nego samo da drugačije i vi ćete reći sigurno sam kvalitetnije jede. Da. Prvo da se ispravim, znači ja sam isto nutricionista, rekli ste vegan, ispada da sam ja došao ovde zbog samo etičko-moralnog, ali sam nutricionista i naravno i sve više imamo klijenata, baš smo sad pričali da im nije nepremostiva malo ta razlika, tako da većina ljudi, ona će imati svoje klijentele, ja će imati svoje, što je odlično za nas. A ispravio bih samo ovo vezano za slavlja i kod naših slava, znači imamo slave koje su u vreme posta i tradicionalno su one postne, znači to je jako, jako blizu veganskoj ishrani. Dobro, šta je veganska ishrana? Veganska ishrana podrazumeva potpuno biljnu ishranu. Dobro. Znači, čak se ni riba ne koristi i po nekim kanonima naše vere, znači, ne bi trebalo ni riba da se koristi u nekim izuzetnim, znači, datumima i tako dalje. I ako imamo 6 meseci ukupno posnih dana, znači, svaki pravi vernik bi pola godine bio godišnje vegan. Vegan, tako je, da. Ali... Ta teza, ja se sećam, ne vidimo se mi prvi put, ja se sećam da postoji ta teza da se iskoreni okrutnost prema životinjama, pa su zato inicijalno ljudi i počeli da izbjegavaju mesnu hranu. Šta je to, hoću da mi objasnite oboje, šta je to u mesu? Pa veoma često ljudi kažu smeta mi, teško mi je palo. Kako nam nekada meso nije teško padalo? A danas nam meso velikoj većini teško pada. Šta je problem? Evo, to je za vas pitanje. Za mene pitanje. Nažalost, sve više se stvarno meso tretira mnogo drugačije nego što je to bilo ranije. Ranije su naše bake i deke imale i svinje, i koze, i ovce. Onda smo imali drugačije to... Te životinje su pasle na polju, a sada se to više, mislim da kažem, koriste se antibiotici i svašta nešto čime se ta mesa tretiraju. Međutim, uvek je tu bitan i taj način pripreme. Mislim, naravno će nam teže pasti prženo, pohovano i masno, nego ako to meso skuvamo, izgrilujemo ili ispečemo u rerni bez masnoće. Pa dobro, da, ali kad kažemo da je neko vegan, dakle, šta ćemo sa mlekom, mlečnim proizvodima, jajima, riba, morski plodovi, to shvatam da ne ulazi u vašu ishranu. A ovo drugo? Ne ulazi ništa što je životinjskog porekla. Znači ništa? Ništa, samo biljke. Voće, povrće prvenstveno, mahunarke i to opet zavisi kako govori. Ako smijem da odgovorim na ovo prethodno pitanje,
primećena je tendencija smanjivanje ne samo hlorovodonične kiseline za varenje, znači želudačnih sokova u opštoj populaciji, to sad može da se izmeri. Nažalost, u našoj zemlji još se to ne toliko ne radi, ali već u Mađarskoj tako se to bolje i nadomešćuje i tako dalje. Manji je taj procenat, znači teže se vare ne samo namirnice životinskog porekla, nego uopšte proteinsko, znači i pasulj neko može biti težak. Apsolutno, da. Pa i većini je težak. Drugo, manje se krećemo. Potpuno je promjena, znači, životno. Sad smo pričali pre misli, znači, naš narod sad imamo sad omladinu, decu koja su gojazna, što ranije nismo imali. I treće, nekada su ljudi mnogo više kretali, a mnogo manje, jeli, životinskog porekla, znači, to je bilo samo za neke velike praznike, nije se jeo svaki dan. Ja sam pričao sa tim starcima koji sad imaju 100 godina, kaže, samo su za praznike jeli mesto, nisu imali uslova, bilo je i siromaštvo, dva velika svetska rata i tako dalje, nije bilo. Retko ko je mogo da priušti kao danas, kad je industrijski mnogo smanjena cena mesa, da može neko da priušti. Da su ljudi živjeli od tog sira, nisu mogli da zakolju tu životinju koja im stvara sir i tako dalje. Znači, nisu bili oni vegani, ali su bili neki vegetarijanci, nisu jeli meso, ali su koristili mlečne proizvode, posebno na planinskim deljima. Dobro, a kako vi nadoknađujete manjak belančevina, proteina u organizmu? To je opet zabluda i meni je krivo što mi to ne ispravimo. To je neka teorija pre 100 godina, otprilike između prvog i drugog svetskog rata, pa se nastavilo. Za vreme tih ratova se pričala pogrešna podela po grupama namirnica. Mi samo su ispitivali te neke osnovne, neke kao, na primjer, žito i meso, i nisu ispitivali ostale namirnice. Pogrešne. Prvo i prvo, sočivo ima mnogo više proteina nego meso. Ako krenemo od mahunarki. Ako grenemo od aminokiselina, koje su mnogo bitnije od proteina, ima mnogo više aminokiselina u slobodnom obliku u voću i povrću. I mi dobijamo veći, znači ako sad unese neko ko se veganski hrani sa pretežno sirovom hranom, voćem i povrćem, on će uneti, ako napravimo, svaki nutricionista, da li će Marija ili ja da napravi, sad voćete biljnu, voćete nebitno, jelovnik, i ako vam sastavimo, da unesete 100 grama proteina, i sad vam napravi da unesete životinskog ili kuvanog, a ja vam napravim da bude preko voća i povrća, vi ćete dva put više uneti aminokiselina. E, to je bitno. U stvari, bolje je to što vi napravite nego ovo što Marija napravi. Ne, nije stvar u tome, nego i ona će vam savjetovati voće i povrće, ali tako? Naravno, to voće i povrće ima slobodne aminokiseline, o tome niko ne priča. Znači, ako vi unosite više voće i povrće, vi možete ili jednaku količinu proteina i duplo više aminokiseline koje su bitne, ili duplo manju količinu proteina sa jednakim količinama aminokiselina i dobijete sve što vam je potrebno. Vaš organizam ne koristi proteine, on koristi aminokiseline. Dobro, ali sve iz svega toga što ste ispričali, bolje je doći onda kod vas nego kod Marije, je li tako? Bićemo zdraviji. Je li to mogu tako da shvatim? Naravno, ja to pričam već 20 godina da što tiče zdravlja svakome preporučujem, čak i Svetska zdravstvena organizacija preporučuje da se samo 100 grama nedeljno pojede, znači mesa, što znači da to kad biste podelili na 7 dana, koliko bi bilo dnevno, znači 15 grama. Znači, to je ono stvarno jedan zalogaj. Dobro, ali ajde onda, Marija, objasnite mi što ne uvedete više da napravite, eto, meso jednom nedeljno, ako je to preporuka Svetske zdravstvene organizacije? Pa, u suštini, prvo, mislim, opet treba se kaže da biljne namirnice nemaju potpun aminokiselinski sastav. Znači, uvek svakoj biljne namirnici fali jedna do dve, nekad i više aminokiselina. Jedino je meso, kompletna, to je namirnice životinskog porekla su jedine koje sadrže, znači, ceo taj aminokiselinski sastav. Naravno da može da se obezbedi kroz biljnu ishranu, ali onda to mora dobro da se kombinuje i dobro da se isplanira. Ali mora da se koristi bilo kakvi suplementi kod ljudi koji su vegani? Često ljudi koji su vegani imaju deficit, uglavnom je to gvožđe, vitamin D, vitamin B12, kalcijum, često to bude nedostatak kod njih. I opet, ako oni uspeju da obezbede dovoljno proteina, neka istraživanja su pokazala da čak vegani unose 50% manje proteina nego što unose to ljudi koji se hrane klasičnom ishranom. Međutim, tih 50% manje je okej za neko ko održava kilažu i ko živi nekim sedentarnim načinom života. Ali ukoliko želi da, recimo, izgubi na kilažu, ukoliko ima neku dodatnu fizičku aktivnost, onda već tu dolazi do problema. Dobro, ali imamo Novaka Đokovića koji je na tom režimu ishrane i koji je prvi sportista sveta. Da. Kako onda to objašnjava?
On u suštini verovatno ima iza sebe ceo tim ljudi koji njemu savršeno isprogramiraju. Pa znači, u stvari je stvar edukacije. Tako je, tako je. Problem je... Nije tema ovde načina na koji se hranite, nego da u svakom načinu ishrane vi budete dovoljno edukovani da znate šta ide s čim, šta će bolje da se primi u svačijem organizmu ako se kombinuje na pravi način. Tako je. Svakako je savet da se uvede više voća i povrća. To smo svakako komentarisali jer realno unosimo svi nedovoljno voća i povrća. Mesa previše, više nego što bi trebalo. Znači, savet je svakako da se poveća unos voća i povrća, a da se smanji unos mesa. Apsolutno ne znači da su vegani zdraviji zato što ne unose meso ili da su ljudi koji se hrane klasično, a izbalansirano nezdravi. Samo je bitno opet to. Znači, da budemo umereni u svemu. Svako ima svoje razloge zašto je izabrao određenu ishranu, tako da samo je bitno da se to dobro isprogramira. Velika većina je birala taj način ishrane zbog zdravlja. Barem onih ljudi koje ja poznajem. Nažal, mislim, jeste, ok, da li je to zdravlje, opet treba da se zapitamo da li će nam taj način ishrane dovesti do tih rezultata koje želimo. Komentarisali smo da su vegani obično zdraviji i zdravije se hrane od ljudi koji se klasično hrane zato što unose više voća i povrća. Uglavnom, oni menjaju svoje navike da bi promenili, to je poboljšali svoje zdravstveno stanje. Samim tim, više se kreću, više spavaju, više tečnosti unose. Znači, da li je samo veganska ishrana dovela do toga ili sve to udruženo, odnosno taj zdraviji način života, stil života, to opet treba da se zapita čovek. I u stvari, kada smo pročitali ovu vest šta radi McDonald's u Evropi, kažu, postoji alternativa mesu bazirana na biljkama, veliki lanci restorana, brze hrane, to tržište počinju da osvajaju proizvodima koje reklamiraju kao zdravu ishranu. Dakle, da li je ovde, ovo je pitanje za oboje, reč o nekoj vrsti marketinga, jer je to sad postalo i moderno. Vi imate jedan talas pomodarstva u Srbiji. Vi ste o tome pričali i pre 15 godina. Ali imate ljudi koji ne znaju mnogo, a koji su vegani sada. I možda su vegani napolju kod kuće, možda čak i nisu. Ali da li se okreće uopšte svet veganskoj ishrani? Da, hvala Bogu, okreće se. Vrhunski sportisti prelaze i kao i Đoković, on je zbog zdravstvenog stanja prvenstveno prešao. Tako da... A drugom, znači, postigao je vrhunske rezultate tek kad je promenio ishranu na biljnu. Znači, tako da je i profesionalno, a na kraju sad spominje i taj moralno-etički kod. A da se nadovežem na onu priču, da ispravim koleginicu, znači, nije tačno da namirnici životinskog porekla nemaju seminoksine. To je potpuno netačno i svako može da pogleda na kronometru, ukucate bilo koju namirnicu biljnog porekla i vidite da ima svih aminokiselina. Nego je razlika u količini. Imate te slobodne aminokiseline, one su onako podjednako raspoređene, a imate te vezane u proteinima i onda imate u žitaricama prevlađuju jedne aminokiseline, a malo manje one druge, a u mahunarkama je obrnuto i onda vi imate taj hamburger, da povežemo taj burger, znači sa taj biljni, znači sa pirinčem i proteinom graška. Protein graška je sad proglašen za jedan od najboljih, protein konoplje još bolji, znači kad se ne postoji bolji protein od toga. Svi sportisti, bez obzira da li su vegani ili nisu, sad teže tom proteinu. Ranije je bio onaj surutka, pa ne znam ovo, pa ono. Sad su ukapirali, znači da je taj grašak i kad se spoji s tim pirinčem, da je to najbolja kombinacija. Znači da je taj biljni protein u stvari mnogo savršeniji, a voće, povrće je još savršenije, o tome ćemo tek pričati kad ljudi budu na tom nivou da pričaju o aminokiselinama. Ljudi su dalje na tom nivou proteina, to je pre 70 godina, alo, 70 godina. Ja mislim da je stvarno red da ljudi otvore taj kronometar, svako može da ukuca, pogleda i sastav. A šta treba da ukuca? To je kao aplikacija, imate i tablice, ti si imala tablice u školi, isto koji ja, znači pogledate u tablicama, ne morate biti nutricionista, sad imate aplikaciju, kronometar, ukucate koliko ima grašak, čega, koliko ima banana, čega, koliko ima meso, i onda uporedite. Ja sam njoj pričao, ja idem u teretanu i ti difovci, oni vole da se hvale kako znaju, ako je ishrana. I kaže, da, ali vi vegani ne unosite tu aminokiselinu, kao što je rekla kolega. Ja kažem, ajde, ukucaj šta sam ja danas jeo i šta si ti jeo. Kaže, ja moram još i dodatak. Ukucaj te tvoje dodatke, još 25 mg, ne znam, damo nekog glutaminata. I na kraju kad je ukucao, ja sam unao više aminokiselina nego on. I onda sam ja dobio besplatno treniranje. Tako da, neznanje se plaća. Hoćete da se kladite i sada, jer biste se kladili ovdje. Ne mora, nek uzme kronometar i ja sam rekao, ja ću rado njoj da šaljem klijente koji ne žele
da odustanu od mesa, a imam takvih, nažalost. A ona je rekla da ima problem sa ovima koji su obrnuti, tako da mi možemo super da sarađujemo. Pa dobro, pa to je i važno. Meni je drago ovo što ona rekla, što se mi slažemo, više voća i povrća. I čak i zdravstveno, ja pratim Svetsku zdravstvenu organizaciju 20 godina, ona sve više i više smanje. Sad je to 100 grama nedeljno, a bilo je 100 grama dnevno. Recite mi za kraj, vodi se među veganima polemika oko meda. To je nama bilo interesantno na društvenim mrežama. Jedni smatraju da je to produkt pčela koje one proizvode po ličnom nahođenju. To znači da ih niko ne primorava. Taj etički moment je tu odmah sa strane. Dok druga struja smatra da je uzimanje meda krađa. Dakle, jel vi jedete med? Ne, nijedan vegan ne jede med. To svakako nije veganski. Veganstvo podrazumeva ne samo iskreno, nego i te druge etičko-moralne kodove. Znači, ne nosimo kožne, znači sve ovo, lažna koža i tako dalje, obuća, odeća i tako dalje. A kad govorimo o medu, osim tog kao krađe meda i tako dalje, u njemu se, znači, pčela prerađuje, 70 puta propušta kroz svoj probavni sistem, ima svoje enzime, svoje hormone, znači to je polu već ima životinski sastav u sebi. To već nije biljni proizvod. I ako hoćemo biljni proizvod, uzet ćemo med, ćemo uzeti direktno sa biljke, znači sami ćemo uzimati nektar. Dobro. Ne treba nam med. Sve što je zdravo u medu je od biljaka, znači samo treba da malo bolje upoznamo biljke. Ili imate nešto da dodate za kraj? U suštini to je to. Više voća i povrća, više aktivnosti, više sna i izbalansirano, mislim, bilo to veganska ili klasična, sigurno će svako postići rezultat. Vitamin X, exercise i to je to. Hvala mnogo na gostovanju i da čekamo onda taj... Ja biste išli u Mek da kupite ovaj veganski burger, ako bi došao kod nas? Baš sam, kad ste mi rekli koja je tema, malo sam proučavao to kako se prave ti vegani, stavljaju neki sok od svekle, pa kad se iseče da kao curi krv, mi to vegani svakako niti taj ukusni... Ne žudite za tim, jel da? Nikako, da. I to polako ide, to u početku za ove prelazne, ovi što ne znaju da li će kod mene ili kod Marije, oni bi trebali to da idu, a ovi drugi znaju. Retko koji je vegan bi otišao to. Pa ne, ali može, ja odem u Mek, pojedem salatu. Da, trebate na drugu stranu. Ali ako to već liči, to nema potrebe. Nema tu zamene, nema tu je... Pa jeste svi mi koji volimo meso. Ja kažem, liči mi ovaj biljni burger na meso. Mislim, to je važno. Ko voli taj ukus, miris, njemu je super. Ali nama počne da se gadi to. Nama smeta taj miris. Stvarno, gadi vam se? Da, već 20 godina. U početku prvih godina dana može nekom da bude kao... I riba isto. Riba još više, da. Riba ima one njene što otpušta kad stoji, da. Pa dobro, neće da vam stoji. Najmanje kajgana, ono, zbog tog nekog, to su te podzemne aminokiseline sa sumporom. Taj sumpor to prija. I to vegani sad vole taj ukus. Znači, postoje sad kao neke kajgane, ali to nije zamena za jaja, nego je to za tu aminokiselinu sa sumporom. Znači, naš kupus ima sumpor. Znači, onda možemo malo više kupusa, kiselog kupusa da jedemo. Ali malo i da zamenite jaja. Da. Ne postoji ta zamena. To je samo... To misle ovi koji nisu vegani, ali možda prvi godinu, dve, ali ja sam 22 godina, znači, verujte mi, posle par godina svaki taj miris vam smeta. Dobro, ajde. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste došli.